čestitam na taj jedan. Bravo. U stalicu si udarala. Sve. Evo Mihajlo i najmlađi gledalci su ti čestitali. Da. Dakle, zaslužio si potpuno, pre utakmice smo razgovarali i boga mi, nismo očekivali da će biti ovako. Ali kako je odmicalo, sve smo bili ubedljiviji, sve sigurniji, razlika je mogla da bude i veća, ali dobro, trebalo je dati i mlađima malo da igraju. Pojavili smo se ekipu, rekao sam ekipa koja je stvarno dobro odigrala prošlu utakmicu, možda su sad došli malo i izduvano, ipak je to bio i emotivni, veliki emotivni nagovor i tako dalje, ali su naboj, tako da su oni odigrali ovu utakmicu po meni ispod onog mog očekivanja. Odigrali su fair i korektno, mi smo stvarno odigrali dominantnu odbranu, uspeli smo zatvoriti, to je Stanojević i Jovanović, Koša i Stanojević iz polja, Tešanović, kao što ste vidjeli, nije odigrao onako kako ume i zna. Da, tri bitne igrače smo uspjeli zatvorimo i evo, došlo je do tog rezultata. Dobro, ali ja sam to rekao i Rašiću, mi im nismo dali da oni igraju bolje. Nismo mogli, igrali smo dobro odbranu, samo smo igrali dobro odbranu, ušli smo to njihovu kretnju i tako dalje, ali opet ne treba se radovati, praviti ufore posle ovoga. Ja sam rekao, mi smo ekipa koja dobije i koja je pobednik. Tako da... U kontekstu cele priče i te naše trke, da stignemo do drugog mesta, i ova utakmica ima svoje mesto i veliki značaj i daje energiju za dalje. Tako, da, i tekako energiju i momci će sigurno sa većim motivom dolaze na treninge, jer ovaj trening napravio i rad, tako da trebamo nastavno da radimo i da treniramo i da iz svake utakmice, pa iz ove utakmice moramo da izvučamo pouku, jer neke stvari ne smiju se događaju, ali dobro, to je obično kad sami znate kad se radi. U ovoj ligi teško, ko može da se pohvali da ovako dobije zdravlje i ovde, ovako, da. I kod njih? Ovo je četvrta utakmica, ko smo mi radili. Tako da, jednostavno im ne leže, očigledno, ali opet vam kažem, radimo i ovi momci stvarno izgaraju na terenu, izgaraju, žive sportski i to što je najbitnije i jednostavno dišemo svi kao jedan i živimo za jedan isti cilj. Eto, vi s vami date koji. Sad ću malo preteram u oceni, ali postali su pravi ponos grada, sportski ponos, pa rekao bih i sve ukupno, i po ponašanju i u gradu, i što se rada tiče rezultata, tako da evo puna hala govori o tom. Tako je, videli ste sami, najbitnije je da ja sam i to uvijek pričao, da trebaju budu sportisti van terena i na terenu, oni su stvarno pre svega dobri momci, tako da trebamo da nastavimo da radimo i oni su dobri ljudi, nema šta to. Videli ste sami da se u selekciji bitno da izaberete dobro ljude da bi se napravio dobro to sve. Rašić ističe da je Kari uneo dobru energiju. Kako nije? Kako nije? Mislim, ne samo njima i meni. Mislim, čovjek sa tolikim autoritetom u svetu košarke je bio domaći večer i oni su imali priliku da se upoznaju sa njegovim iskustvom i nekim životnim iskustvom. Sigurno, oni su to slušali sa velikim oduševljenjem, ili ipak se radi o čovjeku koga su sigurno sad mogli samo da prate preko televizija i svi su upoznati njegovim uspjesima, tako da je sigurno i njegova oprema i sve ovo što radio za ovaj klub ove godine i tekako se to primećio i na terenu, tako da mu se još jednom zahvaljujem i nadam se da nismo ogrukali očekivanja. Mihajlo, idemo dalje, ne damo se. Da, tako je.